Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da se potraga za jatacima Ratka Mladića nastavlja. O njegovom jučerašnjem prebacivanju u Hag rekao da je procenjeno da se ta akcija može izvesti po danu. Iz Beograda izveštava Rade Ranković. Ministar unutrašnjih poslova Srbije potvrdio je danas da policija i tužilaštvo već duže vreme vode istragu o tome ko je pomagao haškom optuženiku Ratku Mladiću u skrivanju, a njegovo hapšenje, kako je rekao Ivica Dačić, je rezultat te istrage. Dačić je novinarima rekao da će aktivnosti na pronalaženju Mladićevih pomagača biti nastavljene i najavio da će predmet istrage biti i ona lica koja su ga skrivala u blizini Zrenjanina. 5 ljudi je bilo privedeno u policijsku stanicu, odnosno policijsku upravu u Zrenjaninu prilikom hapšenja i oni su posle davanja izjave pušteni. Da li će oni biti procesuirani, to sada zavisi od tužilaštva i od suda za ratne zločine. Prilikom prebacivanja Ratka Mladića u Hag bilo je bezbednosnih rizika, ali je ipak procenjeno da zadatak može biti obavljen tokom dana, rekao je Dačić i dodao da je u akciji prebacivanja Mladića na aerodrom učestvovalo nekoliko stotina pripadnika žandarmerije, kao i značajan broj vozila. Dačić je izbegao da odgovori na pitanje da li je policija na tragu poslednjem haškom optuženiku Goranu Hadžiću, koji je pod nerazjašnjenim okolnostima izbegao hapšenje 2004. godine. Mislim da je to isto pitanje na koje i kada bi neko mogao precizno da vam odgovori, verovatno ne bi trebalo da vam odgovori, rekao je Ivica Dačić. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.